Ovaj za drugar hitno morao da izađe. U toku noći na programu je bila emisija Elita nominacije. Učesnici su glasali koji će po trčku ići u izolaciju kada je voditeljka prekinula emisiju zbog važnog obaveštenja. Voditeljka Ana Radulović kratko je obavestila gledaoce kraj malih ekrana da je Nikola Bukilić u toku nominacije napustio zadrugu, posle čega je Bojana Pavlović nastavila da nominuje.